to bi bile svađe. Ona je došla ovde, najnormalnije se ponašala, zato što je imala vremena. Tri meseca imala već drugog dečka napolju. I to smo pričali na krevetu. Neko najnormalnije priča, pa moramo pričati o Slobodanu, što ne bi pričali? Pa ne, ali Luni non-stop smije, mislim, non-stop niti smo ga pljuvali, rekli, on je ološ, on je konj, on je debil, nikad to nisam. Ne, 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 spomenuli. Ne. Hoćeš, ali nemoj baš prvo krevet. E, to je ona rekla. Prvo spavala se, nisam znala. Ne, ja nisam, vi otkud ti dam. A drugo, slušaj me, Luna, da vam ti kažem. Ako ćemo tome, ko šta radi pred nekim, nemoj da se nastavljamo dalje tim tokom, ko šta radi pred nekim. Ali ti kažeš, pa ti uzeli znači, kako ti smeta to. Druge su stvari koje mi radite mnogo gore. Slobodno, ti smeta, pa ja sam rekla da to meni smeta, ali to ne znači da mi treba da pre... zbog tebe ljubiti. Ne, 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 ja ne kažem da ja vam imam ništa nekako niti želim da branim. Ti si ovdje ušla, ja nisam ušla nekako, ti si ušla nakon ali ja ne kažem ništa da ja vama treba da branim bilo šta. Ali ja ne možete ni mene da branite bilo šta i potpuno je glupa. Da li ti slušaš sebe da ti govoriš da dokle će više da pričaš o Slobodanu? Ja kažem da ne mogu što da... Ja ne mogu da slušam za stolom, što... na snimcima, sve. Ne moram baš i kad spavam u svom krevetu. To je... On nema nigde gde ona priča.